Danas je akcija od 10 do 20 časova i pozvao bi se sve sugrađane da se odazovu u što većem broju. Ja sam juče upoznao Dimitrija, bio je kod mene na šišanje, on je jedan pozitivan dečko. Danas je već otišao u Beogradu jer ga čeka još jedna operacija ukoliko već sutra ili preko sutra. I ja bih voleo da se to sve završi kako treba, da skupimo što više novca da bi Dimitrije nastavio svoj život kako treba. Imamo našu frizersku grupu, frizersko-kozmetičku grupu na Viberu. Mi smo negde tu oko 70-80 članova. Mi se organizujemo tako što neko od kolega vidi da je nekome potrebna pomoć, izbaci to u grupi i u roku, tako reći, od 5 minuta mi se dogovaramo kod koga ćemo, šta ćemo i kako ćemo. I to je već završeno. Učestvovala sam puno puta. Drago mi je što sam deo ovog tima. Frizeri važe za jedne empatične ljude. Mi smo u stvari jedna velika frizerska porodica, družimo se čak i privatno, a pogotovo kad su ovakve akcije, kada nekome treba pomoć, uvek smo tu. Ja mislim da se za 10 minuta organizujemo sve. Preko Viber grupa neko pusti poruku i tu smo, skupimo se i uvek budemo dosta, odaziv je veliki i drago mi je što to radimo. Pogotovo kad su nam deca u pitanju.